Zoran Đinđić je bio suviše, bio je, ja ne mogu kažem, on je suviše široko gledao. I danas niko ne može, niko nije u stanju da sagledaš dovoljno široku situaciju u kojoj se nalazimo. To je prva stvar. A prostim spajanjem ljudi koji vide određeni deo problema, mi ne možemo opet dobiti tu širinu. Kada krene danas Koštunica da priča o Kosovu, onog trenutka kada Zoran Đinđić priča o Kosovu, on je pričao o tome da je Zoran Đinđić kriminalac. I rekao je da Kosovo ne treba danas rešavati kao problem. Posledica toga je situacija u kojoj se danas nalazimo. Zato što nismo rešavali to pitanje 2002. mi 2008. ne možemo da izađemo na kraj sa problemom sa kojim se nalazimo. Zato što je tada više bila tema u čemu se vozio Zoran Đinđić, nego da li mi treba da se borimo svim snagama da Kosovo bude, da ostane u sklopu Srbije. Eto, to je problem. I tada, to je ono o čemu ja pričam, da stalno ovde prosto postoji konstantna manipulacija vrednostima, konstantna manipulacija ovde svako ima pristup i može da upiri na svakog prstom da kaže šta god hoće, to zovem etiketiranje i vi danas lepite etikete kome god hoćete i kako god hoćete, nemate nikakvu odgovornost za to, a onda posledice na kraju svi trpimo. Jedan dobar deo naroda misli da će Koštunica vratiti nama Kosovo. Pa to je ta manipulacija. To je meni u stvari užasno. Ja bih volao da vidim kako, pa on je na vlasti, on ne ga vrati. To jeste nepravda i to jeste protivpravno i to stvarno je užasan udarac bilo kojoj državi i Srbiji. Zato ja ne volim kada neko likuje na tome, naročito ako je Srbije. Ne volim kada likuje neko ko je Francuz na tome, a kamoli kad je Srbin. Ali to predstavljati, kada vidim nalepnicu na kojoj piše dogodine na Gazimestanu, ja se smrznem. Ne zato što ćemo mi ići dogodine na Gazimestan, nego zato što postoje ljudi koji veruju da ćemo mi dogodine biti na Gazimestanu. Posle potpisivanja ovog sporazuma, Koštunica je izjavio da će, ukoliko njihova opcija pobedi, oni poništiti taj ugovor. Mogu li oni to? Pa mogu. I šta onda to znači? Pa to znači da smo mi potpuno nedorasli situaciji u kojoj se nalazimo. U celom svetu nekog političara, nekog predsednika, nekog na čelu neke vlasti ko nije korumpiran i ko je pošten. To je sad filozofsko pitanje, ali postoje prosto sistemi, postoje države koje imaju svoje sisteme izgrađene i u kojima je to svedeno na minimum. I to je opet ono na što se ja vraćam. Mi treba da izgradimo takav sistem u društvu, takvu svest u ovom narodu, da prosto samim time svedemo na minimum mogućnost da neko bude pokvaren i to. Ako ja sad uzmem, evo uzet ću radikale za primer, volim da ih uzmem za primer, kad kaže Vučić, ja ću da, kod nas je život manje važniji od države, država je važnija. Okej, super, ako ti je to filozofija, a što nisi dao svoj život? Gde si bio kada su ginuli ljudi ispred Dragiše Mišovića u kamionu? Moj ujak, moj rođeni ujak, rođeni brat moje majke je invalid iz rata. Ja se ne slažem s time da je život važniji. Da je država važnija. Apsolutno se ne slažem sa tim. Ali ako ti misliš tako, onda pa mi pokaži kako je to država važnija od života tako što ćeš daš svoj ili nekog svog dragog. E, to je sistem vrednosti. To je sistem vrednosti. Čovek koji glasa za radikalnu stranku je po meni obmanut čovek. Jer ako vi njemu pričate da je država važnija od života, a svoj život vrlo lepo čuva, on vas očigledno laže. To važi za sve političare. To važi za sve političare. Ovo mi je najekstremniji primer, volim da ga iskoristim.